3 poena! 3 poena! Vreme je isteklo! Vreme je isteklo! Ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono Ja sam došao kao 10. u Partizan, kao 10. član. U slačionicu dođe jedan drug, ovako malo jači, pristojan. Kaže, vojniče, vidim da ti tu si u Beogradu, da si slobodan. Znaš, mi stvaramo košarkaški klub i domu armije. Ima nas 9, ne može da nađemo 10. Ne može da igramo na 2 koša. Čovjek je bio naš veliki drug, Bože Munč. U julu mesecu on poziva da dođemo na prvi trening. Međutim, mi dođemo tamo, teren nije gotov. Nabacana je šljaka iz centrale i to sve ovako veliki komadi da ne može da se trči po onome. A sa jedne strane, one bliže onom drugom zidu, bio je jedan koš koji je nakrivo stajao i tabla malo nakrivo naveštena. Kroz 10 dana, nije možda nedelju, 10 dana, stvarno Boža zove, dođemo, potpuno nova slika. 2 koša uredna, teren divan, ravan, poliven, sve kako treba i tu održimo prvi trening. Taj prvi Partizanov teren bio je od crne šljake. Od crne prvi, da. Prvi teren, ja sam to imao ovde. Ožiljke. Kao igrač dosta radi u parteru i ovde sam se ogrebao i ostala mi šljaka godinama, onako kao tetovaža. Taj prvi trening Boža Munčin je vodio, Zlatko Kovačević i bio je Bora Piklja, takozvani Bora Jovanović. Bio je Slavko Arnerić, Ratko Vlahović, bio je Sveta Šaper, bio je Raša Šaper. Kasnije su nam se priključili Mirko Marjanović, vrlo brzo je došao Vuković. Prvo prvenstvo Jugoslavije održano je 1945. godine i to sa reprezentacijama Republike i Jugoslovenskom narodnom armijom. Prvenstvo je bilo muško i žensko u Subotici. Pobednik je bila ekipa armije koju igraju Aca Nikolić, recimo. A mi prestajemo vojsku, kao Jugoslovenska armija. Posle 1946. godine već je bio klubski turnir, ako se ne varam, i organizovan na Crvenoj zvezdi. Partizan je vodio čitavo prvo poluvreme koje se završilo rezultatom 18:11 u njegovu korist. Ceo tim pruži efikasnu, jednostavnu i požrtvovanu igru. Lopte su bile fudbalski lop na šnir. Na šnir. I kad kiša padala, to je tako mokro, ko riba, pa nisi mogu da uveć kako treba. A u ostalom, kad se to pokvasilo, malo se izobličilo. I otežalo. I otežalo. Tako da, uglavnom, i zbog terena nismo mi vodili loptu, nego je lopta vodila nas. Koševi, jedan stubi, okačen koš. Bilo sve. Lopte to na šniranje, ono pa. Ako onaj kaže, daj nemoj, gde su one 2 lopte druge? Pa kaže, pukle su. Pa sad ćemo da ih zalepimo. Pa mi smo igrali sa kožnom loptom na šniranje pa do 57. 8. godine. Klub je imao mali broj lopti i to je možda i uticalo na razvoj naše košarke. Da su treneri morali da se snalaze sa 2 lopte, da održe trening i da u tom treningu svi igrači aktivno učestvuju. A glavni problem su bile patike. Jedne patika nije bilo i igrali smo čak i bosi, a ako ne, onda su bile popularne espadrile. Igrali smo vrlo prosto opremi. Najobičnije majice, što smo mi nekad zvali jegerke, ove su otvorene, imali smo crvene majice, plave gaćice i patike kako ko stigne. Partizan je u početku bio spoj vojske i policije. Generali su bili predsjednici klubova, predsjednici društva. I tu je došlo i do rascepa svojevremeno Partizana, gde je pobedila vojna struja. Ovi iz policije su uglavnom otišli jedan deo u Zvezdu i jedan deo u BSK. Partizan je ovaj vodio računa o tome ko ide u vojsku. Onda ga mjesec dana ostane u veci i prebace ga ovdje.
tamo 70. godina bili su general Miladinović i general Korać. Napravili smo s njima sastanak. Na čelu smo bili Bata Radović, proslavljeni reprezentativac, Ćučić, Čolović, ja Milojević, Bojović. Došli smo i predložili im da mi formiramo jednu civilnu upravu i da počnemo da stvaramo jedan modern partizan. Ta čaršanska škola, ja sam je respektovao, davala je odlične kvalitete igračima. Ja Ranku kažem, Ranko nudi nekog Kićanovića, pa kaže, svi smo se orijentirali na Mirzu, nemoj mi sada upacivati Kićanović. I sad je to, čini mi se, 73. godina, Variola Vera, Beograd je potpuno blokan, ne može da se izađe, ne može da se uđe u Beograd. A ja sam morao nekako dođem, da dođem, da potpišem to sa Partizanom i nije imalo šanse da se prođem. Međutim, našli smo nešto, kako Srbi umeju da nađe uvek one puteve neke, jel? Tako smo i mi našli. Mi u panici kako dođemo do Kićanovića i Slavko Zečević, tada naš predsjednik, ministar unutrašnjih poslova, daje nam auto službeni, odlazim ja dole u Čačak. I onda su normalno došli sa, to je bio Mercedes auto, pa bio BMW, sve to su bili automobili u to vreme, nešto abnormalno. I onda su se prevarali kad su me pitali šta hoću, ja sam rekao hoću jedan mali stan i bilo koji auto od ova 3. I onda to je bilo greška, bolje su došli s nekim drugim autom. Jedna, da kažem, od stvari koja me u mojoj glavi presudila je bilo i ta generacija Partizana koju je Šarovica okupio, gde su stariji igrači već otišli iz kluba, a tu je bio Dalipagić, Todorić, Beravs, Kerkez, Popović, Đukić, Fačić. Ja sam prvi put čuo za Kiću u Borcu. Znači, Kića je već bio igrač. On je bio već afirmisan igrač, jedan od najboljih juniora bio sigurno u to vreme. S Kićanovićem ste mogli da igrate celu utakmicu na nož, onda do zadnjih 5 minuta ne da nijedan koš, a onda u zadnjih 5 minuta da ubaci 20 poena bez greške i da dobije utakmicu sam. Ali to je bila mlada generacija u kojoj sam ja, barem tad, video jednu zajedničku šansu za jednim dobrim rezultatom i jednim dobrim uspehom svih nas. Tad smo uzeli i tu prvu titulu sa Rebom, tako je, došla je prva titula. Sigurno bitnih detalja za košarkaški klub Partizan je ta prva titula. Svega ostaloga mislim da je Kićanović za mene još uvek najbolji igrač svih vremena, one Jugoslavije i ove Srbije. Pa jedan Rasan Strelac, jedan fantastičan igrač koji se rađa jednom u 100 godina i zaista je bio veliki plezer igrati sa njim. Ja sam završio to nekih 30 godina karijeru iz jednog razloga. Nisam imao nekih povreda i nešto, međutim, znate šta, mnogo sam rano počeo. Ja sam u nekih 18 godina ušao u A reprezentaciju i onda to je punih nekih 12-13 godina igranja i to je zaista previše. A pritom moram da vam priznam, sve što sam želeo osvojilo se i onda nije bilo razloga više igrati. Imao sam velike prijatelje u fudbalu, u sportskom društvu Partizan i oni su jednostavno insistirali da dođem da preuzmem košarkaški klub. Što je za mene, moram da vam priznam, bio jedan lep izazov. A negde ono što ste me pitali na početku šta za mene znači košarkaški klub Partizan, pa i to je bila jedna odluka da probam da nešto vratim tom košarkaškom klubu, ako me već ljudi hoće. Dragan Kićanović je tvorac novog Partizana, svih uspeha Partizana. Neko ko je imao viziju šta bi moglo da se desi. Ima tu neku svoju harizmu. Znači, Kića je doveo Divca kad je bilo da li Divac ili Babić. Kića je rekao Divac. Kad je bilo da li Đorđević ili Bukumirović, Kića je rekao Đorđević. Tako da hoću da kažem da je on znao da prepozna igračke vrednosti, znao da stane iza tih igrača. Bez nametanja, bez isticanja svoje ličnosti, bez isticanja svog imena, bio izuzetno okrenut i otvoren prema nama igračima i prema mladim i prema starijim. Imali smo jedno
predsjednika i vođu kluba koji je znao to i dovoljan je bio taj njegov igrački autoritet da pokrene celu mašineriju, njegov jedan savjet, jedan pogled, razgovor i tako dalje, za nas je mnogo značajno. Zapazio sam Dalipovića po izuzetnim prirodnim sposobnostima. U Zvorniku, gde su stvarali dvoranu novu, igrala reprezentacija Bosne i Hercegovine protiv Srbije i niko nije mislio da ću ja tu da odigram fenomenalnu partiju i tu smo u suštini prvi put i vidjeli ovi iz Srbije. Nije bilo nikakve dileme, čim sam ga posle još 10 minuta igre već sam znao da treba samo njega da gledam. Došao je i rekao. Mostar i na vrati ga sačekao brat, a brat je grmalj jedan preko 2 metra, jak, izrazito jak. Ne? I Čolović ga je zagrlio i pravio. Me zove odande Čolović i kaže da sam budala, kako sam mogao da ne uzmem brata, da uzmem Dalipagića. I Ranko zakaže utakmicu u Zrenjaninu, kod danas se sećam. I idemo u Zrenjanin, vodimo njega prvi put. I Ranko kaže, molim vas, svaka lopta hoću na Dalipagića. Oni, Zeka, svi preskaču njega. Preskaču. To normalno. Ranko izmeni, stavi drugu petorku i svaka lopta na njega. On da za drugo povreme 18 poena. Praja šutira, promašuje, ali nema. Ima carte blanche kod Ranka. I ja u jednom trenutku tad već, kao, igrač sa 5-godišnjim stažem, priđem klub i kažem, Ranko, bre, pa daj, bre, menjaj ga, vidi, bre, šta radi. Sljedeća izmena je bila, ajde, Zeko napolje, Praja ostaje. Praja je došao i već na prvom treningu se vidjelo da se radi o velikom potencijalu, s obzirom da je već odmah na prvom treningu počeo da zakucava i preko glave i iznad glave. Izuzetna spretnost u skoku. On je dominirao u svom skoku, svojim pokretima, imao određenu ravnotežu, što je bilo uslov za dobar šut. Klasičan strelac, visok odraz, šut, kucanje, dosta atraktivan. Kića Praja, pobjeda do kraja. Kića Praja, pobjeda do kraja, tako je bila krilatica. Puno kvaliteta, a pre svega i ljudskih, što je jako bitno za velikog asa, ali obično veliki asovi su i pravi ljudi. Tek na aerodromu u Ljubljani otkriveno je da je Žarko Paspalj zaboravio pasoš. Ta greška simpatičnog Paspalja kao da je doprinela dobrom raspoloženju cele ekipe, pa se sa još većim optimizmom očekuje dvoboj sa Makabijem. Paspalj je samouk čovjek, čisti talent. Paspalj nije bio zadovoljan u budućnosti. Ružno ispada kad kažem da su te negdje odbacili, a onda kasnije kad shvatiš da oni jednostavno nisu imali kapacitet za ništa dalje, u stvari ispadne da su mi učinili uslugu. Istovremeni dolazak i Divca i svih tih mlađih igrača i njegov osjećaj da se tu stvara jedna generacija u kojoj će se osjećati i on prijatno. To je jedno vrijeme formiranja jednog onako drugačijeg i onako mnogo mlađih Partizana koji je na kraju krajeva napravio neki uspjeh kasnije. Žarko je bio levoruk, Žarko je bio jedan od najboljih, ako ne najboljih krila svih vremena Evrope. On je kao najbolje krilo sveta, amatersko, otišao u Ameriku. To nije slučajno neviđene fizičke sposobnosti. Ide i gazi sve pred sobom. Ne može niko da ga zaustavi. Taj njegov prodor, on kad primi loptu na nekih 6-7 metara od koša, to je znači jedan dribling i unosi sve. Uđe u tebe telom, onda izvrne ruku skroz odalje od tebe, zavrne negdje, to nema šanse se brani. Ne sjećam se da je neko fizički bio toliko dominantan na toj poziciji ikada. On je imao takav osjećaj za prostor da je bio neprikosnoven igrač što se tiče samog kontranapada. On istračava u kontranapad s kojom brzinom i ta visina i snaga se prenosila s jednog na drugo mjesto, to je bilo zaista izvanredno. Trčanja, odbrane i same tranzicije
iz odbrane u napad, pa čak iz tranzicija iz napada u odbranu. Sale Đorđević, moje lično mišljenje, je naš najbolji košarkaš, srpski košarkaš svih vremena. Pogledajte kako Monteki, to što progori Đorđevića. Još 10 sekundi do penapa. Đorđević. Ja se zovem Aleksandar Đorđević, inače igrao sam u Partizanu od 82. 3. do 1992. godine. Radničkom je bio, pa je bio u Crvenoj zvezdi, pa je odbačen kao neperspektivan junior i onda je došao u juniorski tim Partizana. Njegov otac Bata Đorđević jednom prilikom, ja sam bio u stručnom štabu i on nam je rekao, kaže, pa ovaj moj mali je jako talentovan, ali vidimo da sad još uvek ne može da se istakne. Dogovorili smo da tom dečaku damo šansu. I dali smo mu i on je zaredom 5 utakmica imao minutažu na kojoj je pokazao se kao izvrstan igrač i praktično to je bilo prelomno u njegovoj daljnoj karijeri. Pa ja kad sam došao, 84. on je bio već u prvom timu, ali ima 17 godina. Igrač koji nije baš previše nešto igrao odbranu, ali to smo svi znali. Ali smo mi svi vrlo rado za njega igrali odbranu, jer smo znali da će taj isti Sale Đorđević u napadu da 4 puta više da nego neko drugi. 9 poena, najveća prednost Partizana, 10 poena u 13 minuta. Odlično još jednom! Sale je bio bukvalno motor ekipe, sve je polazilo od njega, imao je tu neku veliku energiju gde nas je sve terao da trčimo i da ga gledamo. Mislim, prosto je milina igrati sa playmakerom koji sve vidi na terenu. Tvoje je samo da se oslobodiš, da budeš sam, ti ćeš dobiti loptu. Nisi treba da razmišljaš o tome. Daje nadu je ono što kaže da ne može da izgubiš. Uliva ti samopouzdanje. Sale Đorđević već u to vreme bio i idol devojčica i već ozbiljan talenat i veoma popularan. Đorđević, to! Izjednačenje! Uvijek je mnogo devojaka bilo na utakmicama. Ne zbog nas, nego zbog njega, vjerojatno. Još samo 8 sekundi. 2 poena prednosti za Špance. Đorđević. 3 poena! 3 poena! Zlata vredan pogodak Đorđevića i Đorđević ima pravo da se raduje. U tom momentu jedinstven šut, ali u sljedećih nekoliko godina njegove karijere se pokazalo da to nije ostalo samo jedno. Kako su godine prolazile, tako je sazrevao i postajao samouvereniji. Kasnije je bio ključ svih uspeha, da kažem, reprezentacije. To što je dobio u Partizanu, kasnije u inostranstvu, postao najbolji playmaker svih vremena Evrope. Moje ime je Predrag Danilović. Ja sam u Partizanu igrao od 88. do 92. Željko Bradović je prvi to dao do znanja Dulatu, Joševiću i Kićanoviću. Kad je Željko igrao za Borac, pa je na Zlatiboru imao jednu grupu igrača i onda ja sam bio gore na Zlatiboru i doveo me da vidim 2 momčića od po 14-15 godina. Ne znam koliko su znali da li sam ja, koliko sam ja navijač Partizana. Oni su samo da su došli i rekli, vidi, mi bi želeli da ti dođe, bi peške došli i Sarajevo. Ja sam gledao, vidim 2 momka onako mršava, visoka. I vrlo zanimljivo, jedan od te dvojice bio je Danilović.
Sećam se da mi je Željko Obradović poklonio sportske gaćice Partizana. Tada je, ja mislim, glavna reklama bila na tom dresu, na tim gaćicama TV Novosti su bili. Adidasov dres, ja sam bio najsretniji čovjek. Fizičkim karakteristikama i po nekom smislu za igru odmah je bilo jasno da je Saša Danilović veliki talent. Ja sam počeo da igram u Bosni svojih nekih 14-15 godina. I normalno je bilo da pratim Bosnu, ali možda nije bilo normalno da navijam za Partizan. Kao što su nas prihvatili Grba, Sava i Željka, tako smo mi Sašu prihvatili u ekipu i pomogli mu da se adaptira i on je bio veliko pojačanje za nas. Strahovit osjećaj za pre svega što se tiče sa 2 metra, šuterska pozicija. On nije čovjek koji mnogo fantazira dok igra naš, on je bio onaj klasičan egzekutor. Svi oni koji su igrali s njim su se i osjećali i jačim i sigurnijim zbog toga što znaju da imaju takvog jednog u ekipi, jer ne dozvoljava prosto da se ni trenutka opustite i da ni trenutka razmišljate da ne možete da pobedite. Njega pamtim po nevjerovatnom radu, pogotovo sa Duletom, to dok su trenirali zajedno, nevjerovatnom individualnom radu. Šta reći, vrhunska ličnost, vrhunski igrač. Jer stvarno je imao veliku energiju i veliku želju da pobedi na terenu. Sve te velike igrače karakteriše baš to, da u onim najtežim trenucima oni se čak otimaju za loptu da završe. Takav je bio Danilović. Moram kažem, jedan pozitivni bezobrazluk. U ključnim trenucima je bio najbolji. Znači, to je ono što krasi te najveće igrače. Jeziv i veliki talent i ima taj sklop intelekta i brzih ruku i svega što je jako dobro primijenio u njegov stil košarke. Bio je veoma inteligentan košarkaš. Znao je da kažnjava i najmanje propusta u odbrani. Najjači što je bio što se tiče rotacija i odnosno uhoćenih lopti, gdje je znao vrlo brzo da iznese loptu ili driblingom ili pasom i da formira kontranapad. U svom rodnom Prijepolju, kao i sva deca, bavio sam se pre svega fudbalom. Bio sam golman, pošto ja nisam ovako bio neko ko bi se valjao po blatu, izbjegavao sam da se ispravljam, to je trener prepoznao i savjetao mi da nađem neki sport u dvorani. Čovjek koji igra košarku spontano, basket košarku koja se igra, koju možeš da vidiš negdje između zgrada. Moja prva utakmica kao standardni igrač Sloge protiv Zvezde u Pinkiju 85. godine, mislim, 85. Kada sam sa 16-17 godina odigrao utakmicu možda jednu od najboljih i najlepših u životu, jer sam dao 27-8 poena. Toliko sam bio iscrpljen da su me grčevi hvatali jer sam bio klinac. Sećam se nekih dodavanja kad kreće desnom pa prebacuje na levu, proigrava igrača na backdooru i tu se odmah vidjelo da je ogroman talent. Jednostavno, on je dosta stvari naučio, ali on je dosta stvari znao pre nego što je naučio, zato što je rođen sa takvim genijima. To je godina kada smo ja i Žarko Paspaj došli u Partizan. Imali smo drugara iz reprezentacija Sašu Đorđevića i nakako napravili smo dobru energiju u timu sa 3 iskusna igrača, Obradović, Grbović i Savović. Odigrali jednu fenomenalnu sezonu i prve godine smo bili prvaci tadašnje Jugoslavije. On je odmah postao omiljena ličnost. Kad je došao u Partizan, odmah se vidjelo da je pun duha, pun šala. On je od ujutru do uveče smišljao samo šale i... Dosta blentavo djeluje ili je djelovao, znaš, međutim, sve velike utakmice, sve bitne utakmice, sve što je trebalo, on je odigrao jako dobro i... On je inače bio poznat po tome da je god da uđe istog trenutka zaspi. Znači, da li je autobus, da li je avion, da li je bilo gde auto, Divac istog trenutka se nasloni i spava. Sledećemo u Zadar oko 10 sati, uzimamo autobus, idemo u hotel na odmor, pa na ručak, pa na utakmicu 5-6 sati popodne, mislim da je utakmica bila i na televiziji.
Dolazimo na ručak, negde oko 1 sat, nema Vlade Divca. Te Vlade, niko ne seća se da ga je video u hotelu. Panika, neko mi reče od igrača, kaže, on je zaspao na zadnjem sedištu autobusa. Niko nije primetio da sam ostao u autobusu, svi su izašli, ja sam završio u garaži za autobuse i ako u mraku čistačica me budi da kaže da autobus treba se sprema za Makarsku. Ja kažem, ja imam utakmicu. Njegova pojava, njegov duh, njegov smisao za šalu, njegovi su bili nešto posebno i neponovljivo. Košarkaši Partizana doputovali su danas u belgijski grad Gent, odnosno Gan, gde će sutra igrati sa Makabijem iz Tel Aviva u polufinalu ovogodišnjeg kupa evropskih šampiona. Već su održali trening u dvorani u kojoj će igrati. Svi se osjećaju dobro i osveženi su posle 7-dnevnih priprema u Novom Sadu. Mi smo uspeli da izborimo Final Four odmah prve godine i ne kao 4. ili 3. ekipa, nego kao prva. Dobijali smo ekipe kao što su Barcelona, Milano, koji su bili veoma veliki favoriti, Arisa, pa čak i Makabija koji je s nama zajedno otišao na Final Four. Spremili smo jednu stvar koju smo uspeli da ih iznenimo na početku, ali posle se vrlo brzo adaptirali, su bili stvarno sjajni. Ja sam čuvao playmakera. Čuvao sam playmakera jer smo mislili da će nam to doneti neku prednost ako počnemo sa visokim igračima u skoku i u kontranapadu. Stavili smo Divca da čuva njihov playmakera, Aroestija, mi smo igrali kao neku mešanu odbranu i to je jako dobro funkcionisalo na početku. To je bila izvanredna ideja i ponovo bi to uradio, ne bi smeo da uradim sad. Ali je kao neko rešenje bilo odlično. Tako da to je dao dobar uvod u utakmicu, 12 poena razlike mi smo vodili, oni su počeli postepeno da smanjuju. Oni su se adaptirali obzirom da je Divac stajao na nekom penalu, čuvajući Aroestija koji nije bio dobar šuter. Međutim, na toj utakmici Aroesti već zaveže 2 ili 3 trojke i jednostavno ta neko početno iznenađenje od ta taktika padne u vodu. I ono što je odlučilo, kockali se, stali su u zonu, mi smo promašili otvorene šuteve. Za te konkretno 2 utakmice trebalo možda malo više iskustva, što igračkog, što trenerskog, što kako god. Tako da čim ne osvojiš onda negdje nisi ne služi. Dobijamo Arisu u borbi za 3. mjesto. Frustracija koju smo pokupili iz polufinalne utakmice protiv Makabije, prenula se ta energija na nemoćni Aris. Te utakmice za 3. mjesto su uvijek, mislim da su nepotrebne. Mada je opet to veliko Final Four je, pa znaš, da si 3. opet te spasi. Mislim, izgubio si već životnu priliku, nisi u finalu, ali treba s tim da živiš ceo život. Mislim da smo svi tu pogrešili. Nije bilo iskustva, nisi imao... Mladi smo bili svi. Možda je to najveća dragocenost toga Gana, da smo osvojili 3. mjesto. Što se ima iskustvo da smo mogli bolje da prođemo i što se s tim iskustvom ide u Istanbul. 22-godišnji Predrag Danilović kreće na ovaj napad. I korpulentni Stevanović, Nakić. Svaki igrač je znao šta radi, svaki igrač je imao svoju ulogu. Kraj utakmice, poštovani gledalci. Veliko slavlje. Druga je počela loše po nas dok ja nisam slomio pauzu. 1-1 treba da izvede Zoran Stevanović. Znaćemo posle večerašnjeg i počinje sutra uveče od 20 časova. To je za mene Hollywood. Čekaju posljednji trenutak da završite napad. 10 sekundi. I pogoda. Ja uvek to govorim, da svi mi iz te generacije treba budemo veoma zahvalni Saletu Đorđeviću, jer ako ne svima, onda bar 90% ljudi je promenjena sudbina. Još samo 8 sekundi. 2 poena prednosti za Špance. Đorđević.
jedan prazan hod po pitanju trenera i ljudi zajedno sa mnom u Partizanu nisu imali neko rješenje, ja sam rekao da imam rješenje, što kad sam rekao da imam rješenje nije se baš prihvatilo. Jedne noći u 11 sati noći mene Kića zove da dođem. Ja dođem kod njega kući i on mene pita jesi li ti zato da Željka postavimo za trenera? Željko je stalno želeo da bude trener, zapisivao je stalno treninge, imao je svoju svesku, imao je svoju knjigu, već je video sebe kao trener i bio je trener na terenu. Mnogo je razumeo košarku, mnogo više od svih nas. Dovedemo Željka kod Kiće, Kića mu saopštava ti si sutra ujutro trener. I on ujutro ode na aerodrom i kaže Dudi da neće da igrati reprezentaciju, da je postao trener Partizana. Dok on nije bio iznenađen, mi smo bili, ja mislim, cimeri te godine u reprezentaciji. Kad smo sletali na aerodrom u Beograd, bilo kao ja sam trener Partizana. Ja sam sa Željkom do juče spavao u istoj sobi i sad jedan put on trener, ja igrač, znaš, sam u glavi kako ćeš to da premostiš. Svi su mu rekli da je lud, ali jednostavno on je video sebe da karijera se bliži kraju, ovo je početak nove karijere i napravio je pravi potez i za to su u stvari njemu najveće čestitke za to. Nije to bila neka odluka na prečac, ali je bila odluka teška u smislu da napustim reprezentaciju. A i pogodilo mu se, ovi su otišli, ostoje mladi Đorđević, mladi Danilović uz klince, Rebraču, Lončara, Stragija i onda pun ambicija i oni puni nekog dokazivanja. Mi smo u principu bila jedna totalno nova ekipa gdje smo Đorđević i ja bili onako nešto stariji igrači. Ovo su ostalo sve bili zaista golobradi mladići i onako igrači koji praktički onda nisu ništa odigrali. Fenomenalna stvar je bila ta što je moj otac uspio da nagovori Kiću da potpiše profesora Nikolića. Kića je došao, Bata ga je pozvao i rekao Kićo, razgovaraj sa Željkom, pozovite ga, uzmite profesora, profesor je tu, voljan je da uradi, da pomogne i tako dalje, nek Željko bude šef svega i tako dalje, ali profu ne smete da ispustite. Kića je to prepoznao, Željko je to shvatio, bio izuzetno zahvalan i pametan u tom trenutku. Profa je pomogao, mislim, o tome ne treba uopšte pričati, znamo mi svi ko je bio Profa, to je jedna legenda košarke i čovjek od koga samo sedeti pored njega i ne pričati ništa čovjek može da nauči. Bilo je zabranjeno da se igra kod nas i onda smo morali igrati negde u inostranstvu. I onda smo razmišljali da li Italija ili Španija i u dogovoru smo Saovića poslali da ide malo u Italiju, malo više u Španiju, jer on igra u Španiji i govorio izuzetno španski. On je obišao 3-4 grada i javio nam je da bi Fuenlabrada zaista bila to što nama treba, jedan mali grad sa jednom skromnom, dobrom publikom, na kraju ispala fantastična publika. Mi smo svi bili u čudu, odakle sad ta Fuenlabrada i zašto baš Španija koja nam nije ni blizu. Španska, ne znam, neka kompanija je preuzela sve troškove, platiš nam putovanja, naš ostanak u Madridu i duže od tih 2-3 dana dok traje utakmica. Boga mi, sa velikom nevericom smo to prihvatili. Kao klinac nisam ni ukapirao šta donosi ta odluka na igranje u Beogradu, da nećemo moći pred publikom, da ćemo prenošeni navijačima. I onako kaže, igrat ćemo u Španiji. Ja sam rekao, super. Nikom nama nije bilo teško. Mislim, da se ne lažemo. Kad bi ja video Madrid u tim godinama da nismo igrali tamo? Nikad. 20 chilometri al giorno, 10 all'andata, 10 al ritorno, 20 chilometri al giorno, per poi sentirmi dire che non hai voglia d'uscire. Dosta stidljivo su dolazili i ljudi da vide prve dve utakmice. I ja sam rekao igračima da je mnogo važno da mi na toj utakmici se borimo i da ostavimo dobar utisak da bi te ljude na neki način kupili za nas i da dolaze na utakmice. I odigrali smo izvanrednu utakmicu. Mi smo sve uradili da bi oni stali na našu stranu sa tim gestovima i potpisivanja autograma. La gente del equipo fue increíble. Desde el primer día. Se podían tirar, terminaban los partidos y se podían tirar una hora firmando autógrafos. Y te lo digo yo, que yo creo que cada vez que había un partido bajaba abajo a que me firmaran.
sea, tengo autógrafos de todo, pero 3 o 4 veces. Prosto nam je bilo neobično, jer svuda u inostranstvu smo bili kao stranci. Da ne pričamo o tome kako su nas u to vreme ljudi gledali kao strance. Ljudi su nas stvarno tamo prihvatili kao svoje i prosto od prvog trenutka smo se osjećali kao kod kuće. Y bueno, también veníamos con niños a ver los entrenamientos de los colegios. Todas las semanas íbamos cambiando de colegios para que efectivamente pudieran conocer al equipo y por tanto a los jugadores. Jedan od zadnjih treninga, valjda zadnji utakmice kad smo trebali tamo da igramo, su zamolili da neka deca dođu na trening. Ja sam naravno rekao da nema problema, a onda kad smo ušli u salu vidjeli smo punu salu, 4.500 ljudi. I onda su oni shvatili čak da je na tom treningu Daniloviću rođendan, pa su uneli i tortu unutra sa svećicama. To nam je jako puno značilo. Znači, nije važna ni sala, da li je parket klizav ili hladna sala, mnogo je važnije to kako te ljudi prihvate tamo. Sa prvom utakmicom kad se pojavila puna sala, pa kad su još počeli da navijaju za nas, ništa nam nije bilo jasno. Imali smo velike natpise po hali da smo mi Partizan iz Fuenlabrade, srpske brigade iz Fuenlabrade. Pomogli su nam da se osjećamo kao kod kuće, da imamo domaći teren. Jasno, to bilo dosta teško i skoro nemoguće, ali jednostavno. Además es que yo creo que la prueba estuvo en el primer partido. Ese era un poco el que iba a marcar si tendría éxito el hecho de que jugase aquí el Partizan y desde el primer momento la gente se volcó, se llenó. Además coincidía con que el Partizan tuvo muchísimos muy buenos resultados aquí en la cancha de Fuenlabrada y eso animó a la gente más. Cada día venía más gente y cada vez la gente se identificó mucho más con el equipo. Navijali su najviše za nas kad smo igrali protiv španske ekipe. Que se llegó al partido de Juventud, que era el campeón de España, la gente en Fuenlabrada iba con Partizan. Tanto es que por la noche en los deportivos los principales periodistas españoles se preocupaban mucho porque no entendían cómo, siendo un equipo español, nosotros íbamos animando a Partizan. Yo iba con la cara pintada de blanco y negro. Íbamos con una pancarta que ponía a Serbian Brigades o algo parecido en inglés, lo poníamos en español. Y íbamos pintados de negro porque, claro, no había opción de comprar una camiseta, no había opción de comprar nada, pero íbamos como si fuéramos unos aficionados más. Mi smo igrali protiv 2 španska tima, Juventud i Estudiantis koji je iz Madrida. I na obe te utakmice ljudi su navijali za nas. I to je izazvalo veliku medijsku pažnju u Španiji. Pisalo se o tome kako i zbog čega španska publika navija protiv španskih timova za jedan tim iz Srbije. Se jugaba contra Estudiantes, se jugaba contra Juventud y jugaba el equipo de nuestra ciudad contra el equipo de otra ciudad. Aquí éramos el Partizan de Fuenlabrada. Aquí hay una situación donde defendíamos nuestros colores. Me transmitían lo mismo un poco que la gente, ¿no? Para mí también el Partizan en ese momento era mi equipo, ¿no? Zadužili su nas oni mnogo bili. Oni su prepoznali nas kao mlade momke, vremenom shvatili težinu naših putovanja i situaciju u zemlji i nekako nas verovatno emotivno prihvatili kao najrođeni. Grupa je bila mnogo jaka. Prve 4 naše grupe su otišli na Final Four. Gledate detalje sa utakmice sa prvakom Italije Philipsom, koji su crnobeli sredinom prošle nedelje odigrali izvanredno. Dobili sa 86-70 i tako postigli 3. pobedu u B grupi, gde se još takmiče ekipe Maes Pilsa, Komodora, koje su takođe savladane, a tu su još i Estudiantes, Aris, Bayer 04 i Juventud, sledeći protivnik Partizana u četvrtak uveče. Juventud je bio izuzetno nezgodan. Imao jako dobru ekipu i negde važio za nekog favorita možda u grupi. Još 10 sekundi za napad Partizana. Nakić. Šta će uraditi Nakić? Koprivica. Pod košem i... nema pogodka. Bio je Stevanović tu. Svirano je. Jednostavno si se našao u toj situaciji. Tu je bolje ispod koša uhvatiš loptu, 2 penala. Željko je zatražio time-out. Baš da bi se kao malo primirio, da bi mogao da šutiš ta 2 penala. Da li je na putu da sada preko Stevanovića, kome su potrebni tekako smireni nervi, da odluči? Za infarkt. U tom trenutku ti ne razmišljaš ni da li ćeš proći, jednostavno gledaš tu samo da to bude kako treba da ubaciš. 2 bacanja Zorana Stevanovića, pogodak Stevanovića, 75-75. Zoran je imao tu mekanu ruku i staloženost i
posljednjim sekundama, ja mislim, je pogodio oba bacanja. Koji ima pravo na još jedan pokušaj i pogodak Stevanovića. 76-75, poštovani gledalci. Joffres, tako da se zaleteo preko celog terena za 2 sekunde, ja mislim da je predivio loptu i... Napad Juventuda. Nema pogodka, odlična rampa i kraj utakmice. Jedna od retkih banana koju kopiraju. Od kopirnih retkih banana, da. Ali posle toga se srećem, znači, Danilovića da vrati, znači, koji me je zagrlio, je stego za vrat. Ja kažem, brate, pusti me, ovo ću se ugušim, razumiješ? Nema dileme više. Košarkaši Partizana. To je vrlo bitna pobjeda, jer ja mislim da mi ne bi prošli dalje. Ne bi išli dalje. Mi smo se plasirali kao četvrti u grupi. Mi smo se jedva plasirali praktično i svi su nas smatrali kao mi smo najslabiji. Stevanović metió 2 tiros libres al final, fallaba siempre los tiros libres, que me perdone, pero ese día los metió. Ganó el partido, se volvieron locos, habían ganado al campeón de España, que era favorito, se fueron al centro de la pista a saludar, saludaron a la gente se volvió loca, aplaudió, era nuestro equipo. Zdušno, zasluženo, pripala je pobjeda i 2 nova boda Partizanu. Poštovani gledalci, toliko. Evo Beograđana još jednom na parketu dvorane Fernando Martin da pozdrave gledalce. Sistem takmičenja je bio takav da smo igrali prvu utakmicu u Beogradu i to je bila prva i jedina utakmica te godine koju smo odigrali i dobili veoma lako, 13 razlike. Oni su bili prvi u grupi, mi četvrti, prva u Beogradu, 2 u Bolonji. Prva utakmica kod nas, očekivali smo prepunu salu, na jedan put nekih 4000 gledalaca u sali, atmosfera onako, ništa posebno, malo neko razočarenje, posle svega toga što smo doživjeli do tada već izmaltretirali se i tog navijanja koje smo imali u Fuenla Bradi, dođeš pred svoju publiku i sad nemaš taj vetar u leđa koji bi trebao da imaš. U to vreme su oni bili dominirali i italijanskom košarkom, Bruna Monti, Bill Wennington, Bineli Zdovc, Moretti i tako dalje. Meka italijanske košarke u to vreme. Vukinović, međutim, 77-65, 12 poena prednosti, sada 13 poena prednosti. Dobro smo i dobili, vrlo, neću kažem, lagano, ali sa jednom dobrom razlikom u Beogradu. Bruna Monti, Zdovc. Ne, utakmica je završena. Mi smo bili svesni, znači, samim tim prolaskom da moramo tu utakmicu u Beogradu prvu da dobijemo ako imamo nameru da idemo dalje. Već je rasla ta neka, čini mi se, spoznaja kvalitetu ekipe i mogućnosti da se dođe do nečega. Cijele godine se nismo predavali ni protiv koga. Nedelja izuzetno bogata jakim sportskim događajima. Sve je počelo u utorak prvom utakmicom četvrtfinala Kupa šampiona Knor Partizan. I valjda zbog utorka, jer stariji kažu ništa ne započinje tim baksuznim danom, košarkaši Partizana gube već dobijenu utakmicu i odlazak na finalni turnir odlažu za četvrtak. Prva utakmica je izuzetno napeta, smenjivali smo se u vođstvu, imali smo neku razliku koju nismo smeli da ispustimo. Prvu izgubili posle sa šutem Zdovca u poslednjoj sekundi, recimo jedina 3 poena koje je postigao, izgubili smo s 2 razlike. Bili smo blizu, izgubili smo, ali smo stalno imali u glavi da teško mogu da nas dobiju 2 utakmice za redom. Mi odlazimo u hotel posle te utakmice razočarani i praktično izduvani ko baloni. U smislu, razmišljali smo, ako ih sad nismo dobili, kako ćemo ih sledeću dobiti kad smo ih imali već? Mi smo imali tu odliku te godine da i kad ne ide, da igramo isto. Znači, ne posustajemo, ne odustajemo od našeg taktike, od našeg sistema, od našeg dogovora i to je ono što nas je dovelo na tron. Pred izuzetno nervoznim bolonjezima najpre puca koš tabla, a onda ekipa Knora. 2 dana posle toga opet u Bolonji, pred prepunom halom, smo počeli jako loše. To je jedna od najtežih utakmica za mene. Iskusni 22-godišnji Predrag Danilović, jugoslovenski reprezentativac, šteta! Ja mislim da je tu Profa, tako, bio ubeđen da ćemo mi da povedemo tu drugu utakmicu. Da je ono od sastanka onog u sali, mi smo ovo, da smo se mi svi zanadili. On je vidio da smo bolje igrali od njih. Da je ono krenuo totalnu priču u odnosu na celu sezonu, gde kad izgubiš je super, a kad pobediš, onda je on, znači onda smo mi malo onako... Sad je moment da idemo po njih, sad su se ohladili, sad ćemo mi da krenemo super, da idemo, pobeđujemo i ono bodenje između nas je bilo fenomenalno. Oni su počeli su bili agresivno i dobro i poveli su bili 7-8 razlike, znači.
I u nekom trenutku ispod koša ja sam skočio za neku loptu, neko me gurnuo pozadi, ja se uhvatim za obruč i sam pustio. Lako krilo, Zoran Stevanović se zakačio za obruč i polovio tablu. Opet, Sveti Stragi. Isekao ih je u tom trenutku gdje su oni počeli da stiču neku prednost. Tabla se rascveta, pukne i onda pauza. Neki pola sata gdje smo se mi tu malo osvetlili, pregrupisali, pala je tenzija, pala je atmosfera malo. Da li će šutirati? Nema pogotka. Izborio se Stevanović za ovu loptu i novi napad Partizana. Odigrali smo fenomenalno, ispoštovali smo sve te dogovore u toj drugoj, trećoj utakmici. Ivo Nakić igrao odlično, igrali smo svi dobro. Imali smo i sreće. Sećam se kad se dobila utakmica da su odmah počeli da nas svi gađaju sa nekim novčićima, upaljačima. Baca metalne novčiće, live. Svi smo krenuli šprint prema tunelu, počeli smo da gađaju upaljačima sa novčanicama, ovim metalnim. Slavlje Beograđana, veliki uspeh jugoslovenske košarke. Velika radost svih nas, ono što smo priželjkivali. Kad smo pobedili treću utakmicu u Bolonji, naravno smo bili sretni kao da idemo na Final Four, ali Final Four. Pre toga je samo Đorđević bio na Final Four. Mi smo znali da mi ne možemo da uradimo ništa bez saveta jednog i drugog. To je bilo, oni su bili nama život, košarkaški rečeno, njihovi poeni, njihov kvalitet je za nas bio sve. Niko na početku sezone nije ni pomisliti tandem Đorđević. Sale je već u to vreme bio veoma firmisan igrač. Bez obzira što sam ja bio u reprezentaciji sve to i igrao sam u Partizanu dosta, ali Sale je bio taj koji je stariji od mene i koji je imao mnogo više iskustva, što je bilo normalno. I bio bolji igrač od mene. Sale i ja nismo ni pričali dugo te godine. Jedno 6 mjeseci da smo se negdje dokačili na nekom da li na treningu, na utakmici, više se ne sjećam, ali ko zna zbog čega. Sujetan on, sujetan ja. To je normalno. Ma ja tebi, ti meni, ja tebi, ma i ti isto i jednostavno samo je to, samo smo prestali. Izlazili smo zajedno i njegova sadašnja supruga, moja sadašnja supruga su se družili, mislim. Sedeli smo zajedno. Oni pričaju, niko ne priča. I na terenu to niko nije mogao da zna da imamo nekih nesuglasica. Jednostavno smo taj lični odnos stavili i veliki ego i sujetu stavili i ostavili van slačionice i van terena, da nas jede, bije i kida. A stavili smo taj neki, čak ne vrlo zreo način u službu kluba i rezultata, naš odnos profesionalni na terenu. 5 poena prednosti za Partizan, Danilović, Dragutinović i prekršaj Rive. Nije od nas niko verovat ćemo mi da osvojimo kup šampiona. Stvarno niko. Kad smo otišli na Final Four, mislim, bilo je idemo, imamo šansu, igramo, ali ja nisam bio svestan da je to finale kupa šampiona, da je to taj pehar, da je to u stvari prvak Evrope. Otišli smo na Final Four gdje smo igrali protiv Milana, koga smo 2 puta dobili u regularnom delu lige, a oni su pričali da su oni favoriti. To je bio strašno veliki dodatni motiv za nas. Vidiš nekog, oni pričaju o tome da su oni favoriti, ja sam rekao super. Mi smo bili dosta onako nezgodna ekipa za njih, mladi, grizli smo od samog početka, htjeli smo i stekli smo neki autoritet u toj grupi, oni su znali da bude to dosta teško protiv nas. Kasnije u drugom vremenu sve je to došlo na svoje mesto, oni nisu mogli igrati protiv nas, nisu mogli ništa da nam urade, mi smo dobili lagano to drugo poluvreme i odigrali smo onako kako smo mi htjeli da. Lepo, još samo 8 sekundi. Vidite, Đorđević, Dragutinović, Đorđević i Koprivica. Pogodak Šilododa, 82-75 ili da, 82. Da je bio neki žreb ili bilo šta i da smo mi kojim slučajem otišli protiv Studenijanca, mi ne bi pobedili tu utakmicu. Bili su jako nezgodni. Kad su oni zapali Juventudu i Juventud ih je skinuo u polufinalu, negdje se nama svidjelo to da ne moramo da igramo s njima, nego sa Juventudom koga smo već jednom dobili, zašto ne bi drugi put. Španske ekipe su to vreme igrale čvrstu, jako košarku. Odlično, čvrstu odbranu. Igrali su dobrih igrača. Onako nisu nam ležali. Lulo Sainz je bio dobar strateg, trener koji je u tom trenutku možda taktički najbolje čitao našu igru, ali opet taj naš kvalitet da imamo 2 igrača koji svaku utakmicu ima po 25 poena rukama, to niko nije. Prof nam je stalno pričao da se prvenstvo celo igra za jednu loptu, što na kraju je
se to pokazalo u mojoj karijeri, na primjer, ne znam, 5-6 puta. I stvarno je tada bilo to veče da se igra za jednu loptu. Strašno teška utakmica, mali broj poena, napeto, svaki napad, svaka odmah, svaka odluka. Praktično sudije može da ti preokrene, da za čas ode nizbrdo sve i da ode u nepovrat. Sale dao trojku kad smo stigli 68-68. Dragutinović, Đorđević, to! Izjednačenje! Treća trojka Đorđevića. Ta završnica i to je samo iz jednog sna. Prekršaj je načinio Dragutinović. To je njegov 5. prekršaj. Ja sam završio utakmicu minut, nešto pre pola minuta pre kraja. 36 sekundi do kraja. Neverovatno kako nisu uspeli naši. I ko je sad to načinio prekršaj? Danilović. Danilović 5. prekršaj. U očima mu vidim suza da mu kreće, da prosto ne može da veruje da neće biti prisutan na terenu kad se bude rešavala utakmica, kad se na kraju daje ona završna reč. Skok u napadu, odigli dugo. Prolazi, postiže koš. Čekaju posljednji trenutak. Mislim da je preko mene nešto šutirao, da je to bilo... Nekom šutu vrlo čudnom, ne u balansu, ne u ravnoteži. Odbitak neki 2 puta od obruča. 3-4 puta. I onda čuveni Morales koji uručuje loptu Koprivici ovako. Najgluplja stvar na cijeloj utakmici u stvari uradio taj Morales koji je uzeo loptu ispod mrežice umjesto da je baci negde u ugao da vreme ili leti ili da stane da oni organizuju odbranu. On ju je dao direktno Koprivici u ruke. Koprivici izveo loptu, Sale uzeo. Sve ono što ste vi vidjeli, mi smo to vidjeli samo s klupe. Još samo 8 sekundi. 2 poena prednosti za Španiju. Euforija na klupi. I onda kad sam vidio da Sale ima loptu, nekom bi bilo lakše. Ja jednostavno sam samo tražio mesto gde mogu da se zaustavim. Kako je Sale trčao, znači desnom stranom, ja sam sa ove neke strane tu išao i gledao tu loptu prema košu. Ja mislim da mi na klupi smo gledali tu loptu jedno 3 dana dok nije došla do koša. I onda je Sale dao koš. 3 poena! 3 poena! Vreme je isteklo! Nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak. 71-70. Ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Uzeo je stvar u svoje ruke i cijela ta naša sezona je stala u taj 1 sekund, bukvalno taj trenutak kada on izbacuje loptu iz ruke i lopta leti. Sjećam se samo kad je postigao koš da su Sava i ja zagrlili i ja sam i to bilo moguće. Da li se ovo stvarno dešava? I 71-70. Partizan je šampion Evrope. Tim u koji mnogi nisu verovali. Preko Saleta smo se nabacali svi na gomilu i... Ja nisam, sa sreće. Pa tebi je bilo zabranjeno. Jer ovo je podvig kakav se ne pamti. Zaista je bilo šokantno. Pa bilo je šokantno celoj naciji. Aleksandar Đorđević, najzaslužniji, zaista čovjek koji je osvojio ovaj kup šampiona, dobija iz ruku Zvona Antonija Samarana. Pekar... Zato je Partizan i naš najveći klub i zato je najviše igrača i trenera dao, jer kad uzmete i saberete medalje koje su osvojili igrači Partizana kroz reprezentaciju, kroz klubove posle toga gde su igrali, kad uzmete trenere koji su prošli kroz Partizan i shvatite šta su ti ljudi uradili u životu, koliko rezultata su napravili, koliko medalja osvojili na raznim takmičenjima, onda vam je jasno da nijedan klub, možda čak ni u Evropi, nema to što ima Partizan.
ima čudesnu moć da svetlom ispuni noć, pelinom osmeha svog razgoni tugu. On ruku svakome da i vrata otvara svako, stari voljeni drug uvek je on. Beograde, Beograde, na ušću dveju reka ispod Avale. Beograde, o Beograde, lepota sva u belom, to si ti. O, Beograde, Beograde, ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, o Beograde, i utehu tebi nađu svi.